Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Ja Mile. Danas imamo čoveka, aj kad možda kažemo košarkaškog globetrotera. Igro je na svim mogućim kontinentima na planeti. Moj današnji gost je Nikola Kuga. Nikola, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i pre svega hvala ti na pozivu. Kad sam video koja imena su dolazila oko tebe, stvarno mi je čast, onako malo mogu i da se zacrvenim komotno, ali ovaj, hvala ti puno na pozivu. Hvala i tebi na izdvojenom vremenu. Mislim, gosti ima, ajde kažemo, većih imena, ali uopšte ne treba da te bude, ajde kažemo, stid, kako god, zato jeste podcast, svi su dobrodošli, pričamo priče koje smo živeli i da vidimo čime se ti to sada baviš i šta radiš sada kad si završio košarkašku karijeru? Pa, prešao sam u trenerski posao, radim individualno sa igračima, eto već jedno 3-4 godine, to mi je nekako posle karijere bio najprirodniji sledeći korak i to se sad razvilo onako, imam dosta tih nekih profesionalaca, znaš i ti neke tamo iz FMP-a i imam dosta mlađih igrača, neki igrači iz inostranstva, tako da to mi je otprilike sad glavna neka preokupacija. A dobro, ti si iskoristio svoj kontakt te, ajde kažemo, od preko da ovde sada dovodiš ih, da im organizuješ te kampove i sve i mislim da to fantastičan posao koji si uradio posle završetka karijere. Da, pa eto, imao sam sreću ovog što si najavio da sam igrao u raznim zemljama i sad znaš i sam, prošao si sve, pokupio sam te neke kontakte, konekcije i kad se to malo razvila ta priča, eto, uspeo sam da malo organizujem i neke kampove i neke ljudi iz inostranstva da dovedem, tako da sve u svemu baš sam zadovoljan sa tom pričom trenutno. Nekako pronašao sam se u tome, taj posao mi leži, tako da, eto, dobro došla je ta avantura po svetu. Dobro, video sam i treninge koje radiš, sve to lepo izgleda, zanimljivo je, nešto, aj kažemo, inovativno u neku ruku i mislim da dobro radiš i svaka ti čast na tome i gore dalje. Da se vratimo na početak, kako obično mi ovde radimo, na početak tvoje karijere, kako si ti uopšte zavoleo košarku? Da, prvo hvala ti na ovom komplimentu, pogotovo s tvoje strane, znači mi igrao si u NBA ligi, prošao si sve, a sasvim spontano, znaš i sam moj put je bio onako turbulentan, živeo sam po celoj Jugoslaviji, onaj nesretni rat kad je došao, preselili smo se iz Hrvatske prvu u Crnu Goru i tu sam prvi put nekako ostvario kontakt s loptom i onda smo došli u Srbiju, gde sam, eto, maltene naračunajući ova putovanja i živeo kasnije, ceo svoj život i sad, i negde u Sopotu su počeli ti prvi koraci, nakon toga jedan manji klub Kasta i onda sam došao u FMP, gde smo se negde i upoznali, naravno te si bio senior, ja sam igrao u tim mlađim kategorijama i onda je to sve tako krenulo. Pa eto, na prvu loptu sam zavolao košarku, što bi se reklo, i ostadoh ceo život. Vidite, moramo napomenuti, pošto danas mnoge ove mlađe generacije kukaju kako je nešto neizvodljivo, treba napomenuti da si ti i Sopota putao svaki dan u Železnik na trening. Da, pa živjeli smo, kažem ti, u Sopotu i to je jedno sat i po autobusom do Beograda i imali smo one jutarnje treninge i sećam se da je autobus bio u 5:30 ujutru, ustao sam u 4:50 da uhvatim onaj lastin autobus, očađaviš se sav dok dođeš do autokomande, onda uhvatiš onu 55-icu, mislim da je bio taj autobus, pravac hala Železnik, onda tu malo i šutiram, u 7 ujutru nije bilo nikog, pa jedan, drugi, treći trening, pa nazad i tako ukrug godinu dana dok se nismo preselili nazad. Tako da, eto, nekako ta ljubav me držala i upornost, to je bilo vidi, to je savršen primer upornosti koja na kraju donosi neke rezultate, tako da savršen primjer i mladima, ako nešto žele, da treba da budu uporni u nečem, pa makar i ustajali u 5 sati da dođu na trening u koliko već kilometara daleko od kuće. Pa da, mislim, mora se tako, ja tada nisam imao izbora, to je bilo jedini način da prosto se bavim košarkom, ako hoću profesionalno kasnije, taj Železnik mi je mnogo pomogao da uopšte dođem u poziciju da kasnije igram profesionalno po tim zemljama, tako da. A reci mi na početku, maštu si neko imao, kao i svi mi klinci, koja je tvoja mašta bila? Pa ja sam, znaš, ono, 95. kad su cijela ona generacija Đorđević, Danilović i šta ja znam, mašta je naravno bila da dođem do reprezentacije. Međutim,
kasnije kad sam već bio 16, 17, 15, ja sam shvatio da će to biti vrlo teško izvodljivo i onda posle tog Železnika sam se, ne, to mi je bio ona prva ljubav i ta o tome, što bi se reklo, driving force, nešto što me vuklo nadalje, ali ovaj, kad sam negde shvatio i prepoznao u tom Železniku da ipak ja ne mogu da dotaknem taj neki nivo iz ovog ili onog razloga, kasnije sam i krenuo da treniram, ja nisam želeo da odustajem, nego sam negde hteo da pronađem svoj put u svemu tome i eto, ispostavilo se da je taj moj put kasnije bio putešestvije po svijetu, igranje košarke po raznim zemljama. Ajde, vidi sad kad kažeš putešestvije po svijetu, ljudi verovatno mali broj zna u kojim ti za... Tačno ni ja ne znam, pošto nemoguće otkriti gde si sve igrao. Ajde kažemo sad posle Železnika, da krenemo od kontinenta, zadržat ćemo se na Evropi pa da vidimo gde si sve u Evropi pa ćemo onda da obiđemo ceo svet. Da, hoćeš da idem hronološki ili ćeš kako da idem po Evropi? Kako god želiš, da. Ali ajde da pa idemo ajde, po kontinentima. Po kontinentima, eto, od Evrope. Prva avantura je u stvari bila u Maroku, košarkaška, ona, u Maroku, u Africi, to je bilo, sa 19 sam otišao tamo i onda sam se vratio u Evropu i igrao sam Švedska, Danska, sve te skandinavske zemlje, Island, Norveška, Nemačka, Estonija, Portugal, zaboravio sam sigurno Kipar, tako da eto, to je otprilike bilo što se tiče Evrope, verovatno još neka, sad si me uhvatio ovaj, na spavanju. Od Azije je bilo dosta zemalja, od Indonezije, Vijetnama, Tajlanda, čak sam igrao i neki turnir na Maldivima, onda ovaj turnir u Dubaju, Liban, gde si i ti bio kod ovog istog trenera Abaza, da ga spomenemo i da ga pozdravimo. Ovaj, nakon toga je došla Južna Amerika, odnosno tu negde između, i tu sam bio u Kolumbiji. I naravno Australija. Tu sam 2015. odigrao, ovaj, to je bio peti kontinent, tako da nisam bio na Antarktiku i Severnoj Americi. Čekaj, ajde sad ovamo. Evropa, da. To je Švedska, rekao si gore. Kako si došao do gore? Kako su to lige? Da. Šta je, pošto pa, verujem da pola gledalaca nema ne zna, predstavu. Da, pogotovo iz ovog sveta je, nekog da. Vrha košarke. Pa dobro, Švedska je došla već nakon određenih, Švedska je došla kasnije, 2016. ili 15. ako se dobro sećam. Prije toga sam već imao neku, ajde kažeš, neki CV igranja i u Australiji i u Libanu, ja mislim, pre toga. Tako da već sam imao i te videomaterijale i sve. Pa što se tiče nivoa košarke, znaš, na kraju si odigrao u Libanu posle svih tvojih uspešnih godina igranja u Železniku i svuda. Da ovaj, uopšte nije naivno bilo gde igrati, jer kad si stranac, svi od tebe očekuju mnogo, a svi trče, svi su danas ulaze u teretanu, svi su atletski jaki, pa vidiš i po našoj reprezentaciji nije lako pobediti ni neke kvazižnje protivnike, pobedete kući, tako da ovaj, nije uopšte lako i ta liga je otprilike na nivou, možda je malo jača od KLS lige, naravno, nije ABA liga, nivo i to, ali uopšte nije naivno igrati tamo, tako da... Nekad kažeš da je jača od KLS, to je već pa onako, tu negde, da. Možda sad domaći igrači su sigurno loši, ali imaju veće budžete nego ovi timovi ovde i Amerikanac se sigurno pre opredeli da ide tamo nego što bi došao u Srbiju da igra, bez obzira na tu neku reputaciju, reprezentacije i svega. Jasno, šta si rekao još, Island? Pa Island, to je sve slično. Mislim, ako ćemo Skandinaviju da poredimo, najjača liga je Finska, pa onda možda Švedska, pa Island, pa Danska, pa Norveška koja zaostaje tu. To je onako poluamaterska liga gde imaš igrače koji posle posla ovaj, dođu da to malo istreniraju tri put sedmično, a ovo u Švedskoj već imaš bazu od 7, 8, 9 igrača koji tu ovaj, stalno treniraju i plus dvojica, trojica koji tu, četvorica koji popunjavaju broj, tako da, eto, to je otprilike neki nivo. A mislim, to je opet njima ono, part time, jesu profesionalci, jesu. U Švedskoj jesu. I kažem ti, taj neki sedmi, osmi, deveti, deseti igrač u rosteru nisu full time ovaj, profesionalci, ali svih ovih pet, šest, uključujući i te strance, svakako da jesu i to im je ono primarni posao, time se bave dva put dnevno trening, teretana, ovaj, tako da. Jasno, a reci, Portugal? Pa Portugal je možda malo lošiji nivo nego ovaj, ta Švedska. Od prilike donji deo KLS-a, ali opet imaš timove poput Porta, Benfike i da, oni igraju tih, Evropu, pa igraju Evropu, onaj nije Eurocup, nego Liga šampiona ili FIBA, da. Imaju sad te, ali nije onaj Eurocup gde je Partizan. Jasno. Zanimljivo, a jesu, hoću te pitam, ajde, život gore na tom delu?
Pa sve zavisi iz perspektive svakog čovjeka drugačije. Meni se realno ne sviđa i nije u mom karakteru hladno vreme, način na koji se tamo živi. Generalno tamo su ljudi ušuškani, žive fenomenalno, standard u tim zemljama je super, ali s druge strane nema te topline, nema tog našeg onog balkanskog mentaliteta, tako da sam se ja mnogo više pronalazio što u azijskim zemljama, što u eto i toj Južnoj Americi, gde ima te vrele krvi, što bi, znaš, ono, imaš taj kontakt sa ljudima, prosto osetiš to nešto, a to u, da kažem, u tom zapadnom svijetu, pa čak, ajde, u Australiji je malo drugačija situacija, bar tad dok sam bio, bila je stvarno onako prijatna atmosfera, opet sređena zemlja, ali to u ti si isto mnogo prošao, tako da pretpostavljam da znaš o čemu ti pričam. Generalno, ja se ne bi video da tamo živim. Mislim, imam i neke prijatelje gore koji žive, pa razumem donekle i to sve što si rekao. Možda je drugačije kad porodice odu negde, ali kad si onako sam i kad hladno je vreme, onako svi su negde, svi su super, svi se nasmeju, ali postoji taj neki posle idemo kući da završimo svoj posao, nema tu onog druženja, ne kažem da treba ludovati, ali prosto ta neka pristina. Mislim, nisi imao nikakve neprilike, ne? Ne, apsolutno ne. Moje neprilike su vezane za druge zemlje, za Kolumbiju, za ove neke lude zemlje po Aziji, ali u Evropi nema neprilika, tu je sve onako regulisano, nego generalno pričam. A reci mi ovamo, još nešto u Evropi smo propustili, gde je bilo nastupa? Bila je Estonija, bilo je tako tih nekih zemalja, ali mislim da ti je mnogo zanimljiviji deo priče iz Azije. Stićemo. Ajde dole, idemo u Afriku, u ove toplije zemlje. Gde si dole, kako je to bilo? Da, gledaj, to je bilo specifično, ja sam tamo otišao sa 19 godina i bukvalno tad sam bio, izašao sam iz Železnika i bio sam u dilemi šta dalje, kako dalje nastaviti život, karijeru, šta raditi, i odem u onu vizuru famoznu gde se igra 5-5, ne znajući uopšte da ću tu neki skauti da budu iz Maroka, bio je petak, sećam se, i ja tu onako rasterećen odigram, znaš, ono, izađeš iz Železnika pun snage, pogodim trojke, zakucam iza leđa, ovaj čovjek taj što je bio skaut oduševio se, ja engleski reč ne znam, on ne zna reč engleskog, i on meni priđe i kaže: "You go Maroko," bukvalno na tom nivou engleskog. Ja ono u čudu, znaš, tražim klub. Ja rekao: "Ok, kad?" Kaže on: "Ponedeljak." I nađemo se u onom hotelu in i sećam se toga kao da je danas bilo, i stvarno u ponedeljak ujutru uzmem vizu, u ponedeljak uveče sam ti ja bio u Kazablanci, 11 meseci se nisam kući vratio. Upadnem u Ramazan, znači prvih mesec dana, nema hrane, što je bilo za mene novo, ja sam se navikao i mislim i sve, ali ti kažem koliko je tu bilo novina za klinca zelenog, ono, nema pojma sa životom. Onda Čekaj ti da im pojasnimo, ko ne zna, znači dok je sunce ništa se ne jede, ne pije se voda, ali tako je, od izlaska sunca do zalaska sunca se ne pije voda i ne jede se. Tako da, ne rade prodavnice, samo je radio McDonald's. Znači, nemaš gde da jedeš, nego u McDonald's u dva obroka. Pa ti vidi, u 10 uveče se trenira. I prvi trening, evo sad ću ti ispričati jednu anegdotu. Dolazim ja tamo da oni mene vide. I sad tu ti Marokanci, šta ja znam, nije to sad neki ekstreman nivo, ali opet je bilo igrača poput u to vreme, ne znam, ona Jugoslav Dašić, bilo je onako dobrih stranaca i neki Amerikanci, i ja ti dolazim na trening, onako preslačim se sve uredno iz Železnika, oni tu svi kasne, sve neka atmosfera luda, i predsjednik kluba koji je mene sačekao i s kojim sam uspostavio kontakt se tu skida u šorc i da on mene istestira, pritom čovjek uopšte ne igra košarku, i mi 5-5 kreće i on me čuva. To ti je sad otprilike situacija, eto, ne znam ko je predsjednik, kao da ti u FNP-u dođe Čović i čuva Amerikanca nekog na treningu, mislim. Tako da sam stvarno bio Slagaćete, mislim da je Rumunija isto bila, da smo i pričali kako se zove taj klub, bili su prvaci 100 puta tamo. Bukvalno dva predsednika i da... Aseo Soft, jel na njih misliš? Pravo, mislim da je ta priča. I da su i oni isto skidali da treniraju s njima, kao ajde da vidimo. Ova dvojica su stalno tu dolazili. Pap, promaši ceo koš, kao bit će bolje sledeći put, bodri se, znaš. On čovjek nije uzeo loptu u ruke. Ja rekao, gde sam došao, Bože moj. Ali bilo je mnogo lijepih stvari. Znaš, ono, naučiš kultura. Ovo nije ni košarka, kažem ti, toliko loša, ali njihov odnos prema košarci iz onog vojničkog režima, ovog naše, generalno, nevezano za FNP, ti dođeš tamo, ono sve. Ali petak se zna, 50 ljudi dođe na trening i kako će proći sutra utakmica. Onda ih nema opet 4 dana, da ti trebaju za glavu, njih nema, u petak se pojavljuju, subotu utakmica, sve je
ono, atmosfera, i to ti se vrti u krug 10 meseci dok ne navikneš na njih. A čekaj, samo mi reci, igrači se ne pojavljaju na trening do pa igrači petka, dođu se igra, vremena na vreme, ponedeljak nema nikog, utorak se pojave dvojica, sredu već imaš tu 5-6, četvrtak ih imaš 8, možda dvojica ovih predsednika dođu da se skupimo na 5-5 i u petak dođe 30 igrača na trening, nema mesta u sali. I to ti otprilike bila priča tamo, prije podne individualni trening. A ti si obavezan ne, kao ja profesionala za... Dva puta dnevno dolazim u salu, šutiram 300-400 lopti, mislim se zašto ih šutiram. A čekaj, sam šutiraš ili ima neko sa tobom? Pa ima ovaj jedan momak iz Srbije što je bio, nas dvojica smo bili tamo stranci i onda smo nas dvojica odemo u salu. On je onako, neću da mu spominjem ime, ali on onako nije mu se baš treniralo i kaže ajmo stoni tenis, ma nemoj, rekao daj da osetimo koju da šutnemo, ma jok stoni tenis, i mi stoni tenis pre podne, dok ja vidim ne mogu da pogodim na utakmici, džabe Maroko, ako pusti stoni tenis, vrati se ti na šut. Ovo, tako da eto, bilo je. Čekaj, 11 meseci tako. 11 meseci, e, to je, ajde kaži, prvi moj odlazak u inostranstvo, gde sam ja 11 meseci bio tamo, smučiti se život na kraju, ne možeš, lepa je taka Zablanka, prošla sam ja taj Maroko uzduž i poprek, ali ono zadnji mjesec dana sam brojio sate, minute da dođem kući. Ovaj, tako da. Čekaj, nivo lige. U to vreme, pa recimo kao, kao kod nas možda druga liga u to vreme, ajde kažem, to je otprilike bio neki nivo lige, s tim da su stranci mnogo bolji. Stranci su na nivou KLS-a i onda ti kad moraš da daš 30 svaku utakmicu, a čuvaju te po dvojica njihovi ili neki dobar stranac, ja mislim da je to mnogo teže igrati. Jer tebi se ne očekuje da daš 10 i da imaš 5 skokova, ko što se recimo očekuje od naših igrača ovde po ovim ligama, nego se očekuje da imaš 20, 30, 40 i onda ako ti to ne daš, ti si već na udaru da sledećeg. Nama je u toj sezoni došlo 30 igrača na probu. I ti sad kao klinac sa 18 godina treba da to negde u glavi izneseš bez obzira na nivo lige, bez obzira na zemlju, da bi ti tu ostao, jer stalo ti je da ostaneš, da ostaneš sa nekim ciljem. Da, i onda da. Ovo, eto, tako da, bilo je dogodovština koliko god hoćeš. Pa krenemo na utakmicu, zakasnimo na avion, pošto se letelo dole, pa umesto na avion odemo na autobus, pa putuješ 25 sati na utakmicu, pa se vraćaš nazad kroz onu pustinju. Nije 25, ali jedno recimo sa 20-ak, ne sjećam se sad koliko je tačno bilo. Ma mislim, to je bilo onako specifično iskustvo, pogotovo za mene posle, znaš, nisam jednostavno tu u kući ušuškan porodica. Dobro, to je bilo vatreno krštenje. Jeste. Prvo pa muška. Čekaj, život dole, plaže. Pa, ima tu i neki lepši deo. Ovaj. Ima. Kazablanka je jedan od lepših gradova gde sam bio, ono, ne znam sa koliko ima miliona stanovnika, ali je velik grad, evropski orijentisan, blizu tamo, šta ja znam, i Španija je tu gornji deo. Beše francuski dole? Francuski, bravo. Francuski, arapski je prvi, francuski je drugi i engleski je treći ko uspe da ga nabode malo. Bravo. U to vreme. Tako da ovaj, lep i unutrašnjost Maroka je fenomenalna, planine. Sad ta plaža i to nije kao recimo šta ja znam, Grčka ili kao Kipar ili kao Tunis, Egipat, ne znam, te zemlje, ali okej, okay, imaš ti tu Atlantski okean, tako da okej, okay, skroz. Onako, fina, fina zemlja. A recimo još neka zemlja dole u Africi? Nisam bio. Ja sam turistički ovako otišao, ali nisam bio. Ne znam, pošto ima mnogi naši u Tunisi, je li tako? I Tunis tako je, Tunis i Egipat su košarkaške zemlje, da. Čak i Angola je ozbiljna košarkaška priča, ali više uzimaju Amerikance. Ali Tunis i Egipat dosta naših. Nisam, kažem ti, bio sam samo u Maroku i to baš odavno. Dobro, bio si ovam Middle East. Middle East, jesam. Čemo to da ubacimo u Afriku ili... Pa to pripada... Pa Middle East. Da, Middle East. Ako hoćemo da ga malo teritorijalno vratimo, da. Afriku, ajde. Ajde, tamo je Liban, jel tako? Liban. Bio si u Izrael, nisi išao u Izrael, ne? Nisam. Ti si u više navrata išao u Liban ili dva puta? Dva puta. Bio sam 2016. godine i 2017. neposredno posle tebe kad si... Jasno. Utisci dole. Pa znaš sve, mislim, luda atmosfera, žive ljudi za košarku, onako divlje, vatreno, prijatno se čovjek osjeća se košarkaški, ludnica, tenzija na svakoj utakmici. Eto, ne znam, ovaj, nivo uopšte nije loš. Ne, ozbiljna fizička i jaka košarka. Da. Jeste, mislim, ja sad ne znam šta ti misliš, evo sad ja tebi da postavim pitanje, kad bi recimo uzeo, ti si igrao u Mutahedu, ta ekipa Mutaheda ili sa Al Riyadi recimo da igra protiv ovde KLS timova, ja mislim da su možda ne po dubini rostera, ali po prva petorka plus šesti, sedmi igrač. Mislim da sigurno ozbiljno. Bi
mislim, bilo gusto. Ako ne, ne čak mislim i... da bi ne bi ovde parirao niko. Pa ne bi. Sa KLS ekipom mislim da ne teško bi. Teško zbog stranaca. Da, da, da. To znaš i sam koji su stranci bili. Tako je, da, da, oni dovode dole ozbiljna, ozbiljna pojačanja, ozbiljne igrače i to je, ja kad sam bio dole, oni su doveli, slagaću sad ime, ne mogu da setim zapravo, doveli su čoveka, bukvalno za dve utakmice, bio je onaj kao down payment, 50.000 su mu platili, on nije ni krenuo iz Amerike. Znači 50.000 su mu platili, on je došao, dali su mu na ruke još 50.000, odigrao dve, izgubili i vratio se vratio kući. Se kući. Pa finu ima avanturu. On će Liban da pamti po lepom. Ova, jeste... bo, ne, oni su fanatici to. Pogotovo ako ti imaš neki highlight tamo, da si lupom zalepio Lebrona ili nekog... Ma, to je gotovo. Kraj, to. Kraj, prodato, kraj. Prodato. Kraj. Bio je jedan kad je došao na probu, aj nećemo imenovati da ne rušimo reputaciju. I sad, kod istog ovog trenera, kod Abaza, i dođe na probu, igrao NBA ligi negde, ne mogu da setim, imao je u stvari onaj letnju NBA ligu, ali imao neki highlight upravo to, Lebron ili Durant i ovo, i ovi odmah, ovaj trener kaže, ma nećemo njega, ovi njega hoće, ma nije mogo da se pokrene, Libanci ga probijaju, kad je ovaj rekao, šta dovedoš mo sunce ti tvoje. Ne, ali tamo da, ljudi ne razumeju, to se trener nešto mnogo i ne pita, to predsednik kako odluči, to je gazda koji finansira sve to. Od prilike. Da. Od prilike. Ako se njemu svidio taj highlight što je pogledao. To je to, dovodi ga, pa to je to. Kupljeno, da. To to. A, vidi, život u Libanu, onako, zanimljivo je. Pa zanimljivo je, mogu ti reći. Bio si u Bejrutu, bio si. Specifično je, stvarno, onako, vatrena atmosfera, osjeća se neka pozitiva u vazduhu, osjeća se taj neki arapski mentalitet koji miks kultura, dobra hrana, lepo vreme, lepa priroda, ali nije uređena zemlja. Mislim, Bejrut, ona luka što je eksplodirala sad, nažalost, ali ono je fenomenalno izgledalo, ono je izgledalo ala Dubai, ala metropole svetske i to, mislim, zadnji nivo kulture i arhitekture tamo je sigurno, ali ovaj, s druge strane video si mnogo da je mnogo prljavo, da ima mnogo smeća, da ljudi generalno, određeni sloj ljudi ne vodi računa o kulturi, što i velika je razlika između siromašnih i bogatih. Da, mislim, da, možda da. I najizraženija tu i u Vijetnamu. Dobro, da, da. To, za tamo ne znam, ali ono što sam u Libanu video, da, ja nisam mogao se načudim prvo način u njihovom života dole kako žive i koliko, koje su cene, sve kako to izgleda i onda posle kad vidiš, posle mesec dana kako oni žive, onda ti je banja. Banja, godine, onda ti je sve lagano. A vidiš što se košarke tiče, ozbiljna košarka. Pa uopšte ne, nije naivno. Neko sad ovde da kažeš, ja ne znam, jesi ti imao priliku da pričaš s ovim ljudima ozbiljnim, mislim, koji su profesionalno igrali NBA i to, da li su nekad čuli za Liban i to, ali ovaj, generalno kogod nije upoznat može vrlo lako da se zezne. Ozbiljna imena tamo dolaze od Walter Hodža, Hasana Whitesidea, eto, ne znam koga si malo prepomenuo. Vidi, sa mnom je bio Hakim Warwick. NBA sve. Bio je Ramal Kari, je li tako? Ramel Kari, Ramel bravo. Kari, bravo. Tako je, da. Ozbiljan Panathinaikos MVP, Evroliga, da, Eurocup. Da. Što su bili moji saigrači pa, dole. Eto i meni je bio Ramel Kari i Mike Taylor koji je bio u Zvezdi i onaj Rashawn Terry koji je bio šampion NCAA i šta ja znam. Znači, ozbiljno je, baš je, baš je. Ne, kažem ti, oni su spremni da plate to i plate, kažem ti, ovom su platili čovjeku, nije krenuo iz Amerike, oni mu poslali 50.000. Kad je došao još 50.000 na ruke, bukvalno dve. Pa, izgubili obe, spakovao se i vratio se, to je to. Da, da. To je onaj Shanville, je li tako? Pa, baš? Oni plaćaju da. Jadi. Oni su bili, da. A, život kao život je, ono, pa, zanimljivo, lepo. Zanimljivo, ono, lepo, obala, obala, kupanje. Da. Mi smo bili dole u onom Miramaru, ne znam jesi bio tamo. Tako je, da, da. Pa ujutru ustaneš, fino se okupaš, plaža, odeš na trening, vratiš se. Tu je sad drugi problem, ako ti loše igraš i ako loše odigraš, otkaz ti je nad glavom stalno, tako, tako da, je, da nisi turistički tamo došao, ali pričam generalno, ako se neke stvari slegnu, imaš dobar moment da uživaš tamo. Ne, u Arab, mislim, opet, ljudi verovatno nisu upućeni u arapskom svetu, ako nemaš brojke, ali ni što ove brojke kod nas, kao 12, 8 i to, nego tamo moraju budu brojke 20, 20, tako. 30, 15, da bi, ovaj, da bi ostao, tako. Da bi te zadržali. Pa inače. I sa 15 i u taksiju već za aerodrom. Mislim, realno. Možda da, nakon druge utakmice 15. Ozbiljno, ozbiljno da. Je ovaj, i tamo u arapski svet isto, gde sam ja bio, Bahrein i da, ovo sve. Znači to, ako nemaš te brojke, ti si... Kraj. Čak imamo i, imam jednog prijatelja, ovaj,
iz Makedonije, prepoznaće se, čovjek je bio prvi strelac lige. Aha. I oni ga daju mu otkaz kao, on daje 40. Aha. I oni kao, nije dobro. Aha. Pa kao, šta nije dobro, kao dajem 40, kao, ste doveli skorera? Pa kao, jesmo, znaš, pa kao, šta je problem? Pa kao, ne hvataš dovoljno lopti. A, pa to, treba 25 skokova i 50 poena, pa to. Pa. Ne, to je, mislim, nisu realni, nezgodno. Nisu da, realni, ali opet, okej, okay, dva stranca. Tako je. Specifična situacija. Ćemo u Latinsku Ameriku? Ajmo. Da vidimo. Da idemo. Gde si dole bio, šta je? U Kolumbiji. U Kolumbiji, pa ludnica od početka do kraja, prvo niko ne priča engleski. Drugo, sama ta priča da odeš u Kolumbiju, bila je dosta zeznuta. Prvo, teško sporazumevanje uopšte s tim menadžerom da bi došao do ugovora, da bi dobio tu radnu vizu za tamo. I na kraju se sve svelo da mora da uradim u dva dana. Konverzacija je trajala jedno dva meseca i pregovori da ja odem tamo i na kraju se ispostavilo da u dva dana moram da odem. Na to se sve nadovezalo da ne možeš da dobiješ kolumbijsku vizu u Beogradu, već da možeš da ideš u Beč, pošto je predstavništvo za Srbiju u Beču. I ja sam ti recimo, ako sam trebao da letim u sredu, u ponedeljak moram da odletim do Beča, da uzmem tu vizu, da se vratim nazad i već u sredu da letim za Kolumbiju. Tako i bi, jedva dobijem vizu, zato što su oni kasnili s nekim papirima i pravac 27 sati, direktno glad Pabla Escobara, Medellin, i dolazim u 3 ujutru. I sad, da ti ne pričam kako sam stigao, torbe prepakuju, sat vremena između letova. Ma jedva stignem, da sam tu zakasnio na let, treba hvatati konekciju. Ček, ti si otišao u Beč po vizu. Tako je, otišao, malo sam preskočio. Kući. Otišao sam u Beč po vizu ujutru, vratio sam se uveče. Imao sam utorak slobodno i onda sam u sredu leteo za Kolumbiju, 27 sati puta. I onda sam sleteo u Kolumbiju recimo u 3 sata ujutru, u 11 po kolumbijskom vremenu smo imali trening i u 7 uveče smo imali utakmicu protiv šampiona kolumbijskog koji igra i onaj Copa America pred 5-6 hiljada ljudi. To ti je bio mojih 3-4 dana kako mi se život odvijao u to vreme, a pritom je menadžer koji me poslao tamo rekao da sam 2-5 i pozicija 4-5, jer nije mogao drugačije, što ja nisam znao. Ja ti dođem u hotel ujutru u 3, kad sam sleteo, trener me za divno čudo sačekao i gleda me ovako, mali neki. I spušta glavu, rekao, šta me gleda, nisam toliko valjda visok, znaš, da mu nije čudno. I klima glavom i sve okej. Okay. Ujutru me menadžer zove prije tog treninga u 10, ja naravno spavo 3 sata posle, ne znam koliko leta. I on mi kaže, Niko, big problem. Tako su me zvali. Šta je, rekao, problem? Pa kaže, nemaš 2-5, a ja sam rekao da imaš 2-5. Yeah. I onda ti kreću tu dogodovštvine, utakmica jedna, utakmica druga, moraš da daš to ko što je bilo vamo po 30-25, igraš protiv ozbiljnih igrača, mislim onaj Delonte Holland, sećam se, tad je bio što je bio u Atlasu, njega pamtim, da. Norman Nolan je bio sa mnom, Vindi Graterol koji igra u venezuelanskoj reprezentaciji, znači ozbiljni igrači, nisi došao na basket pa kao ti ćeš lagano, ja noge nemam, od leta. Ajde, ma steću, ne mogu se pokrenem. Prva utakmica jedva nekako prođe, u drugoj se otvore ovi moji šutevi, tu pogodim, pa malo zakrpim neke rupe. I odatle isto, direktno posle smo leteli na Karibe na neke dve utakmice, pošto ti je tamo stil igranja ti je dva dana igraš, jedan dan pauze, dva dana igraš. I to su gostovanja. Znači u 5 dana imaš 4 utakmice i imaš 4 leta. Jer svaki let mora da ide preko Bogote. Nemaju letove da konektuju druge gradove. Tako da ti je to sistem, imaš 2 dana pauze pa igraš 4 utakmice kući u 5 dana. To je ozbiljan ritam, treba da trčiš, treba... Raspadne se čovjek. Raspadne se u potpunosti. Tu nema treninga, prosto... ne znam kako sam preživao, 15 kila sam smršao u ta 3-4 meseca. Pare ni na vidiku. Zezaš. Da. Kasne nema, znači... Čekaj, si dobio neki dinar, ono da... Jesam na kraju, pa nešto sitno, skroz sitno na nešto na početku su nam svima dali, dok prvo je taj iz Venecuele napustio nas, otišao je na recimo na nekom mesec i po dana, spakovao se i otišao. I onda je ovaj Amerikan... Ko sam pustio? Stranac. Aha. Iz Venecuele, koji je bio stranac, jedan od nas tri stranca u Kolumbiji. On je samo se pokupio i otišao, nema para i ostali smo nas dvojica, taj Norman
Nolan iz Amerike i ja, i on je zvao američku ambasadu, objasnio čemu se radi i on je tu dobio. Ja se borio nakon toga 10-15 dana, pritom to sam zaboravio, da, on im je, ne znam, slomio u hotelu nešto, da li je bacio frižider kroz prozor i, ne znam, napravio je neki haos i onda su oni kad su odreagovali na to, ajde, kao ovaj ludak, daj da ga platimo. I sad ja razmišljam šta ja da izbacim, da li peglu, da li frižider, da li ovo, da li ono, reko neću, ubiću nekog. Opa, ajde na drugi način. I ja sam pokušavao, jedan mail, drugi mail, federacija, ma ne reaguju uopšte, manjana, to im je uvijek bilo manjana. Tu, čuveno sutra. I uvijek sutra, prođe mesec, prođe dva sutra. Mislim, potrošiš svoje neke pare, došli u Kolumbiju, iscrpljen si, više ti nije do života. I na kraju sam ja imao sreću da sam stvarno imao tu radnu dozvolu, odnosno pravu tu vizu koju treba da imam, i onda sam kontaktirao ambasadu i onda sam tu nekako ispeglo situaciju, ali bilo je onako napeto, što bi se reklo. Wow. Da, a čekaj, gde si ti na kraju, u kom gradu si bio? A ja sam bio u Kukuti. To je grad Kukuta Norte se zove, na samoj granici sa Venecuelom, 5 minuta bukvalno od granice sa Venecuelom. Ja sam u taj grad došao nakon 13 ili 14 dana putovanja po Kolumbiji, ni ne znajući u koji grad idem. Ja sam prvo sletao u Medeljin misleći da je tu, odošmo na Karibe misleći da je tu, rekao super, tu ćemo sada se kupamo, nema ništa od Kariba, i na kraju se vratimo tu Kukutu Norte, totalno drugi deo, 5 sati leta od Kariba, 2 sata od Bogote, i onda smo tu se stacionirali, bili 7-8 dana, ajmo dalje, vozi se nazad u Bogotu i tako sve u krug. Čekaj, ti si sleteo u Bogotu? Ja sam sleteo, pričaš o početnoj fazi iz Beograda. Tako je. Sleteo Beograd, Frankfurt, Bogota. Dobro. Iz Bogote lokalni let za Medeljin. Dobro. 2 utakmice u 3 dana, odnosno u 2 dana, pošto a vi gostujete u Medeljin? Gostujem u Medeljin. Ne, niste domaći. Nismo domaći. Okay. Ja sam mislio da smo domaći, ali ispostavljamo se da nismo. Iz Medeljina letimo na Karibe, gde se ja radujem što smo domaći i niko ne može da mi objasni, pošto niko ne zna engleski. U reku Karibi, sad će biti fino. Mi 2 dana na Karibima. Vraćaj se opet nazad za Bogotu. I iz Bogote letimo u Kukutu. Kaže, dobrodošli kući. A 15 dana prošlo u Kolumbiji. Ja. Tako da, stavio stvari u stan. 4 utakmice odigrao, prošlo ovako. Leti nazad za Bogotu, pa za neku Bukaramangu gde smo igrali. Opet utakmice i tako u krug. Ne znaš ni gde si, ni šta si. Čekaj, ko komunicira s tobom ako niko ne zna engleski? Pa, Amerikanac i ja pričamo, ovi ostali pantomima i viču manjana. Ja sam naučio 2-3 reči komida, jer smo imali hranu tamo, ne znaš, mislim, komida i okej. Tu donesu ti hranu, dinero, da ti donesu pare koje su rekli, manjana, no problemos. I pare nikad nisu bile problem. Ma nema, nikad nisu bile problem, njih nema. Tako da, to ti je bila priča. A, osoci ti kakve putešestvija. Da, nestane nam internet u apartmanu 3 dana, nema interneta. Šta da radimo? Ono, baš je bilo, nemaš kome da se obratiš, zoveš, nema, dođeš na trening, nemaš kome, ovaj te gleda bledo. Akcije ti postavlja na treningu, ja ne razumem ništa, mislim, ja gledam kretnje, pratim kretnje, ali ono ne može da ti objasni. Onda je tu bio taj kapitan koji je pričao engleski, pa je prevodio sve, ali ne može čovjek da se bavi prevođenjem, čovjek se bavi košarkom. Tako da, kaže, uči španski, pa... Da, komplikovano. Pa, a, čekaj, sad, ja malo sam se pogubio. Ste igrali vi tu lokalnu ligu ili je to bilo lokalnu, neka... Lokalnu ligu smo igrali, igrali smo kolumbijsku ligu, koja pritom nije uopšte loša. Znači, to nije nivo možda Libana, ali je neki otprilike nivo KLS lige u odnosu na strance koji su i u odnosu na odgovornost koju ti kao igrač imaš u toj ligi, odnosno mogućnost da ti neko da otkaz u slučaju da ne igraš. Možda ne moraš baš kao u Bahreinu i ovom Libanu da daješ po 30-35, ali moraš da si tu protagonista, što se kaže. Što je normalno. Wow. Život tamo, jesi ono, kretao si se, kapiram da si morao da izađeš iz tog apartmana, je bilo neke zabrane, ograničenja, gde smeš, gde ne smeš. Jeste. Došli smo u Kali, to je čuveni grad narkokartela koji je po smrti, to sam tamo od njih naučio, kad je ovaj Escobar poginuo, ubijen, šta je već bilo, onda je taj Medeljin izgubio primat i uzeo ga Kali. Grad. Tu su ti samo ti žive crnci. I mi smo igrali protiv tog Kalija i kad smo došli tamo, obično nam je neka rutina bila kad sletimo, dođemo u hotel, večeramo, ručamo, šta god, i odemo, prošetamo gradom, onako čisto malo i nama strancima da pokažu. I sad kad smo došli u taj Kali, ja vidim neka čudna atmosfera, znaš, ja se uvijek radujem, malo prošetam, vidim nešto novo, mislim, ne možeš samo biti u filmu košarke. I oni kao, ne, ostani u hotelu.
što rekao, šta je sad? Ne, kao i onda jedan mi kao objasni, znaš kako, ovde su ti sve crnci, ideš ti s nama sve, ali da ne bi izazivali ovde neke neprilike, da nas neki tu, ne znam, narkokarteli ovo ne bi dirali, najbolje ostani u hotelu, preskoči ovaj kalib. Ja šta ću, ostao u hotelu, lego, gledam u televiziju, šta mislim, šta da radim, ali ovo, tako da je bilo. Tu sam osetio po prvi put u Kolumbiji da nije to baš tako lagodno, a opet s druge strane, kažem ti, ta Kukuta je onako lagana priča bila, imao sam jednu nepriliku, kažem ti, nesto nam je bio internet, ja onako prošetam sam, tu sam malo već upoznao taj grad i odem u internet kafe i sednem i sedeo sam ja tu jedno pola sata i vidim ovako iza mene dvojica me gledaju. Prepoznali su oni da ja tu nisam Evropljani, ja sam pričao, da nisam lokalni, da sam negde sa strane, ja sam pričao na engleskom i ovaj... gledaju me. Ja pogledam u ogledalo, ovaj, tu sam imao neku mogućnost da ih vidim iza i vidim, gledaju me onako, gledaju te kriminalno, razumeš, ja još neku torbicu sam tu imao, verovatno sam im izazivao sumnju i ja šta ću u trenutku, znam da ne smijem da izađem. Ja krenem da izađem da vidim da li će da me prate, pa da uhvatim sprint do te zgrade, ma rekao, možda su brži, bit će problem. Ja vidim i oni ustaju. I ja se vratim, uzmem i iskomuniciram s tim kapitenom, objasnim mu lokaciju, šta, kako, gde. I kako je on došao, ja mu kažem, kad dođeš, imam taj i taj problem, on me sačeka autom ispred, ja utrčim u auto, u tom momentu vidim da oni izlaze kad sam ja, tako da je to bila onako stresna situacija gde sam mogao da, ne znam šta bi bilo. Da, da, da. Da, i pričali su mi ovi, nisam video lično, ali su mi pričali da na semaforu zaustave auto i samo pištolj ti neki, uzmu ti šta ti uzmu i to. Lično nisam prisustvovao takvim stvarima, nisam ih video, ali to je bilo. Na tvoju sreću. Na moju sreću, hvala Bogu. Neko je bio, slagat ću te, bila su dvojica, sad tamo su igrala, ali da ne bi pogrešio ime, znam da su mi, kad se vratili, rekli, bili su u nekom hotelu, ja mislim u Bogoti. Aha. I bukval, košarkaški ili? Da, da, da. I bukvalno su im rekli, kad izađeš iz hotela, ne levo, samo ne levo. Aha. Znači, tamo ne u taj deo, desno je slobodno, kao tu možda se krećeš, ali ne levo. Znači da je... Da je neka zafrkancija. Da, da, da. Pa, nije baš Nije baš, nije baš. Ja sam po njima osetio taj medalji, nisam imao priliku, kažem ti, imali smo samo te neke utakmice i odmah smo leteli vamo. Ta Kukuta je lagana priča. Karibi, ono, priča za sebe, San Andres, neko ostrovo, ostrovski život, kokos, šešir, lagano ga žive, ali ovi ostali delovi mislim da nisu. Vidim sad i turistički promovišu tu Kolumbiju, verovatno i znaju gde se sme, gde se ne sme, ali u to vreme nije bilo. Nije bilo, ja sam 2011. bio. Čovječ, ista priča kao što nama prikazuju ovde narkose i to onek. Pa nisam ja to doživeo da bi ja mogao da ti kažem da jeste, ali da sam osetio da nije lagodno da se šetaš iz njihovog onog govora tela, jesam. Znaš, prepozna se prosto situacija. Pa atmosfera na utakmicama dolazi tu. Luda dolazi. 5000 ljudi u jednoj sali, bilo je i sala sa 200-300 ljudi, ali znam da smo izgubili jednu utakmicu kući i da nismo izlazili iz sali jedno dva sata. Pritom je fudbalski tim, tamo je fudbal daleko popularniji nego košarka. Pre toga izgubio utakmicu i onda su oni došli u da gledaju našu utakmicu. I ko za inat izgubimo, i ovaj kapitan koji je tu bio onako figura broj jedan, jača i od trenera i autoritetom i svime i košarkaškim znanjem za te uslove, on nam je rekao, zatvaramo se u slađionicu i čekamo. Mi smo dva sata čekali u slađionicu, oni bacaju tamo neke petarde, čuda. U nekom momentu je nešto eksplodiralo, ovaj je mislio da mu je auto, znaš, da su mu digli u vazduh, ali nije... Onako u vazduhu se osjeća, ali ne mogu da kažem da je nešto bilo konkretno, pa sad da neke priče kreiram, da. Eto, ali... Mislim, bilo je svakako neprijatno. Bilo je neprijatno. Dosta puta je bilo neprijatno. I na utakmicama, gostovanju, gađaju te. Mi zajde, ti si prošla Zvezda, ovde je Partizan, to ne može se poredi. Ali kad si stranac u Kolumbiji, ne bude ti prijatno, prosto. A gde da bude prijatno? Znaš, ovde si kući, odeš u stan, lagan si, a tamo si, ne znaš ni gde si, ni šta si. Sve mogu zamisliti kako je crncima ovde, Amerikancima, kad gostuju, kad igra, da. To je isto, verovatno, kao i ti što si doživeo tamo. Pa možda i gore, znaš, ovo Partizan Zvezda kad se igra. Nije najbolje. Jesi još negde bio u toj Latinskoj Americi?
Nisam, trebao sam da idem u Chile posle Kolumbije, direktno, kad sam završio tu kolumbijsku ligu, međutim, ne znam, nešto je oko papira, bila peripetija, morao sam da izađem, onda su oni međuvremeno našli nekog drugog, nisu hteli da čekaju dugo vremena da ja odem za Evropu, pa da se vraćam nazad, a ime nije bilo malo preko glave, pravo ti kažem, treba mi je malo odmah. Da, da, neš dušamo, da, vau, wow, kakva priča. Ajmo u Aziju, šta ima u Aziji? Gde ima svašta, ima svašta, tamo nema ovaj, nema te vrste straha i bojazni za život, ali ima ludih stvari, mislim, ja sam u Indoneziji igrao, to je neopisivo, mislim, ti si vjerojatno u Bahreinu da živio radno. Čekaj, samo ovako, Indonezija je od milion i nešto ostrava, ali tako je? Tako je, mnogo ostrava, ne znam koliko ih ima, ali mnogo ostrava, ogromna zemlja, 240 miliona stanovnika. Pojma nisam imao, ja kad sam kretao u Indoneziju, ja sam mislio 20 miliona. Ja uzmem 240. To je... Da, to sam i ja sam, nešto sam gledao, to je, ja mislim... Kod Australije tamo. Ne, znam gde je, nego zemlja sa najvećim brojem muslimana. Tako je. Najviše muslimanske populacije, 240 miliona tako živi je, da, u... Da, neki podatak, tako da, je, da, bravo, da. Bravo, ja sam igrao tu Azijsku ligu, ona Asian Basketball League, Southeast Asia. Šta je to? Jugoistočna Azija, uzima 6 zemalja, znači od Vijetnama, u to vreme, sad ne znam kako to više funkcioniše, Vijetnam, Tajland, Singapur, Indonezija, Malezija i da li su bili Filipini, da li je bila još neka zemlja, ne mogu sad. I to su oni bazirali fino, onako Air Asia, koja je ovaj glavni avioprevoznik, ona je sponsor lige, imaš obezbeđene non-stop letove, igraš u super halama, nivo je realno krš lokalnih igrača, baš su onako, nizak je nivo, nemaju visinu, pogotovo u toj Indoneziji. Dovode obično trenere Filipince ili Amerikance i sećam se dobro, kad izgubiš utakmicu, oni idu na to da povećaju trening za sat vremena. Izgubiš dve, znači ako je trening trajao 3 sata, a 3 sata je minimum, ideš na 4, ideš na 5, mi smo završili na 7, jer smo imali najgore u ekipu. Ne možda ga pobediš, nema šanse, možda dovede Jordana džabe, jer ovi lokalni igrači ne mogu da pariraju ovim drugim. Mi došli do 7, svi u Grčevima. Kako izgleda taj trening od 7 sati? Šta radite vi tamo? Pa kako možda izgleda, nema, vuče čovjek se posle 2 sata na 35 stepeni, na ogromnoj vlažnosti vazduha gde ne možda dišeš, izgubi 5 kila. Ovaj udari grč, ovog udari grč, ovaj viče mora se jače, to je to. Ja sam pokušao da pričam, pokušao sam ovo, na kraju sam ja, uhvatim se za nogu nakon 2 sata i noge u vazduh 5 sati i istrpim i šta ću, da bi mogao da odigram utakmicu. Tako da je stvarno bilo specifično. Drugo, totalno su neorganizovani. Meni se desilo da zaglavim na Tajlandu, da ostanem bez ulazne vize za Indoneziju. Znači ja sam ušao u Indoneziju sa vizom jedan ulaz i jedan izlaz i u tih 5 dana su trebali da mi srede multiply, odnosno višestruki ulazak, višestruki izlazak. Međutim, oni nisu to uspeli, a ja sam morao da putujem na Tajland, da igram utakmicu na Tajlandu. Ja sam im objasnio celu situaciju, znajući već kako ide ta papirologija, i ja ti odatle odem na Tajland protiv svoje volje, objašnjavajući im, pritom sam išao korak unapred, znajući da na Tajlandu ne mogu ponovo da izvadim vizu, znači bukvalno sam zaglavljen. I ja iz Indonezije, poništava mi se njihova viza, dolazim na Tajland. Na Tajlandu sve normalno, regularno, trebam da izađem sa Tajlanda, ne mogu da izađem jer ne mogu da uđem u Indoneziju bez vize. 5 dana sedim dok liga traje na Tajlandu u hotelu i čekam njihov poziv. Tomorrow, isto kao i ovi manjana, dok nisu rešili soluciju da jedina mogućnost je Singapur. Ja ti ujutru u 4 hvatam avion i sa Tajlanda, pritom na Tajlandu 5 dana turista u Bangkoku. Razgledam grad, ne znam šta da radim. Ja tu, ne znam, našao nekog tu lokalnog vodiča, rekao, prijatelju, čim se baviš ti? Kaže, ja sam vodič. Rekao, super, šta si ti? Turista, rekao. Ide, rekao, da mi pokazuje šta se dešava. I ja ti posle toga odem ujutru kad su generalno, definitivno rekli da može u Singapuru. Ja ti sa Tajlanda letim ujutru u 4, stižem u Singapur u 2-3-4 sata leta, u 8 ujutru. Sledeći problem, pričam ti sad papirologiju koliko su oni totalno neorganizovani. Oni mi kupili jednu kartu samo. Ti kad uđeš u Singapur moraš da imaš izlaznu kartu i regularno te ljudi puste. Ovi me pitaju gde ti je karta, gde ćeš, ja ljudima objašnjavam, dovozim sebe, nisam se u životu dovodio u takve situacije. Jedva da me puste u Singapur. Jedva ti ja nekako uđem u Singapur, odem do te Indonezije,
kineske ambasade, kažu oni meni sutra, a ovi umeđu vremenu mi šalju za večernji let kartu za Džakartu. Ja, ja rekao, nema šanse. Ja ušao u ambasadu preko reda, rekao, nema šanse. Ljudi, vi meni ili dajte vizu ili mi kupujte nazad kartu za Beograd. Nekako ih ubedim da mi daju tu vizu za, za, za nazad za Indoneziju i ja ti, znači, ujutru u Bangkoku, u sred dana u Singapuru i uveče u Džakarti u hotelu, ne znam gde se nalazim. Pitam sebe gde sam ja u ovom momentu, tako da eto, to su ti njihova neorganizacija i te neke životne situacije koje su me dovodile i provodile kroz tako neke stvari. Tako da sam morao da se bavim drugim stvarima, a ti moraš da igraš koš. Da, ti moraš da, da čoveče, to je, umjesto oni da ti to završe sve, da dođeš, samo pojavljaš se na treningu. Pojavljaš se, sad ti vidi koja je lagodnost u nekom ozbiljnom sistemu gde, pa i taj Liban je ozbiljan sistem, čekaju te dresovi oprani, trening, dres, led, sve te neke normalne stvari, a ovo je bilo, snađi se, parola snađi se. Čekaj, to je, rekao si, igrao si ligu tih, aj kažemo, azijska, jugoistočna Azija. Nisi igrao, tako, znači, lokalnu ligu, ne? Ne, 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 ja nisam igrao indonezijsku ligu, igrao sam samo Asian Basketball League, odnosno South East Asia, jugoistočna Azija, i to je bilo to, igrali smo po tim zemljama. Koliko traje to? Kako to traje jedno 2-3 mjeseca, otprilike. Igra se non stop, putuješ iz zemlje u zemlju, bukvalno putovanja su ti na svaka 3-4 dana, koliko se ja sećam. Tamo je, kako beše, Filipini su broj 1 u košarci. Broj 1, Filipini su klasa iznad. Mislim da tad kad sam ja bio, nisu Filipini imali klub u toj, nisu imali predstavnika. Ta PBA, odnosno njihova glavna liga na Filipinima je ozbiljna. Ja sam na Filipini bio 2018. godine na nekom košarkaškom kampu, tako da sam prvi put tad tamo bio. Žive ljudi za košarku, ko u Libanu, apsolutno, ozbiljni bekovi. Sećam se svetskog prvenstva kad su igrali, dal s nama, dal sa Hrvatskom ili nekim odavde, da su igrali produžetke, umalo da ih dobiju. Mislim da su s Hrvatima igrali. Samo zbog sajza, odnosno zbog visine nisu uspjeli. Da, ali oni isto imaju, ja mislim, dve lige, tri, kako imaju, beše? Imaju do određene visine. Tako igraš, je, bravo, lupam. Bravo. Prvi deo lige igra se do 190, drugi deo 2 metra i taj tako treći završnik može tako preko 2 metra. Tako je, bravo, bravo. Jer da bukvalno oni su i selektovali po visini, da, da, da. To je to. To je to, baš tako, evo sad si me dobro podsjetio. I kažem te, nisam igrao u takvim ligama gde se to dešava, znam da je na Tajvanu bila priča za tako nešto i da je ovaj PBA imao te uslove, sad ne znam u kom momentu, evo ti to i bolje znaš, ali mislim da je ograničenje finalno bilo pre tog Final Fora ili nešto 2 metra da može stranac da bude. I to bez patika. I onda ti dođeš na merenje, 2-1 si, oni te vrate. Pročito sam negde, ne mogu da se setim koga su vratili, nisam iz ličnog iskustva, ali znam da sam negde to pročito. I onda kad sam išao, rekao, Bože dragi. Tako. Strašno, vidite, šta je to, šta čovjek sve će da doživi tamo. I tu si se, to je samo taj deo, jesi još taj negde? Nisam vezano za taj deo, to je bilo to, onda sam igrao, bilo je tih nekih turnira po ovim nekim ostravskim zemljama, više manje, to je bilo onako, bilo je par nas koji smo išli na Maldive i ozbiljnih igrača, to je bio onako turistički turnir. Kako to izgleda, ajde, daj nam, pošto ovdje svi ovaj maštaju da idu tamo na letovanje, ti si bio da radiš, kako izgleda to, pa, šta je to? I ja sam bio na letovanje, pa pazi, ja sam ti otišao na mjesec dana, ostao sam 6 mjeseci. To mi je možda i najveća greška i najveće iskustvo, a s druge strane najluđa avantura koju sam napravio. Ja sam 3 puta bio na Maldivima. Prve godine, prvo ajde da pojasnim gledalcima koji ne znaju, da ne odem previše ubrzano. Ja sam za taj turnir saznao 2011. godine i 2011. godine sam otišao na taj njihov lokalni turnir. Kvalitet lige je takav da ja kad sam bio 12 igrača koji igraju, 3 mogu da pogode levi ulaz. Znači, 9 će ga promašiti. Ja sam to posle testirao kad sam pokušavao s njim. 1-0. Bez pomoći. Kad je pomoć, ovaj jedan što slučajno može da ga da, daće svaki treći. Znači, levi ulaz ne postoji. Desna strana, tu i tamo. Tako da znaš kvalitet lige. Najviši igrač centar je 190. Mašta o NBA ligi. Tako da, to ti je kvalitet lige. Maldivi ko Maldivi, mislim, fenomenalna. Opet ljudi razgraničavaju, jedno je resort, jedno su lokalna ostrava. To su dve različite priče. Ja sam bio na lokalnim ostravima, kasnije igrom slučaja sam završio i na resortima i imao sam mogućnost to da vidim. Ja sam otišao na taj prvi turnir, kad sam video šta me snašlo, mislim, nisam imao ideju kakva je košarka i otišao sam s idejom da odigram. Čekaj, izvidi samo,
Jesu to igra u halama ili se igra na otvorenom? Jedna hala na lokalnom ostrvu. Mesec dana košarka, mesec dana rukomet, mesec dana. Kad dobiješ termin u sali da treniraš, slavi se. Slavi se. Wow. Znači, vrlo teško je dobiti termin u sali da se trenira. Kad dobiju, svi slave, to je grupna poruka bila na neka, bila onaj čat grupni i svima poruka, pehari se dižu, evo ga, kaže, trening je u sali, mi ulazimo u salu, jedan koš, taj mi je odgovarao, znaš kako, jedan koš, 2.95. Meni ruka na 2.95 nameštena, ne mogu da promašim. Ja prvo polovreme dam 30, u drugom padnem, dam 2 i dobro. Tako da, eto ti to, što se toga tiče. Drugo, totalna neorganizacija, šta ćemo da radimo, ajde igramo fudbal, malo ludo iskustvo, mislim. Meni dan bio, ujutru ustanem, kokos na plažu, odem na neko drugo ostrvo lokalno, ceo dan me nema, uveče dođem, sav crven, sav crven, pitaju me oni šta je problem, reko, san, reko, ne mogu da treniram, i eto, tako da, to je bilo totalno ludo. I bilo je dosta naših igrača tamo, koji su otišli, ozbiljnih igrača odavde, ali totalna ludnica, što se svega tiče tamo. Au, majko, mila, kakva priča, da li je realno? Čekaj, turnir? Nema lige, nema ništa? Nema, to ti je turnir koji traje mesec dana, imaš 8 ekipa, ako se dobro sećam, svako igra sa svakim, i prve 4 ekipe igraju Final Four, polufinale. Odigra se to polufinale i onda ide čuveni invitation turnir, kako ga oni zovu, odnosno pozivni turnir, gde prve 3 ekipe učestvuju i dolazi super talentovana ekipa iz Šrilanke. I onda se spaja te 3 ekipe, igra se invitation turnir, ne podcenjujem košarku, daleko od toga, bilo mi je prelepo, nego ti pričamo o prosto njihovim mindsetu i svemu tome, i onda se odigra taj turnir, to je na televiziji, dolazi predsednik federacije, uručuje medalje, uručuje oficionalno sve, izlazimo mi na televiziji sve, a ja s plaže direktno došao, na ovaj koš pogađam, na ovaj promašujem, tako da, eto, šta da ti kažem, to je bilo. I bilo je tu svašta nešto, tu su ti igrači, pilot je bio najbolji igrač, pilot hidroaviona je bio najbolji igrač lokalni u mojoj ekipi, ujutru vozi ove, uveče, majstor igra i eto, to ti je. To je, ajde kaži, bila jedina ta baš neozbiljna liga, gde smo svi više manje išli da se malo odmorimo i da vidimo te malo dive i da uživamo. Nakon toga sam otišao još 3 puta. Jedan od ta 3 puta, pošto je ovaj jedan prijatelj... Znači, svidelo ti se dok si otišao još 3 puta, nije bilo loše? Nije bilo loše. Sunce, plaža, kokos, lagano, bez stresa i eto, tako da, bilo je fino. A, čekaj, ajde sad te plaže i to... Razlika između lokalnih ostrva, rezorta. Da. Pa velika je. Resort su ti ostrva koja su zasebna, na koja ne možeš da uđeš sem ako nemaš rezervaciju. Aha. I tu ti dolaze isključivo turisti. Moraš da imaš rezervaciju, ne možeš ti sad sa lokalnog ostrva da uzmeš neki feri ili brod ili šta god već ili lokalni let i da sletiš na resort. Ne, moraš da imaš potvrdu o rezervaciji za smeštaje za određeni broj dana uplaćen da bi mogao da odeš na resort. Znači, ne postoji mogućnost da ga ti posetiš. Bar je tako bilo zadnji put kad sam ja bio, sad ne znam. Lokalna ostrva su fenomenalna, super priroda, sve, ali to je muslimanska zemlja i tu imaš ograničenja. Ne mogu žene da se kupaju u bikiniju, ne mogu, nije dozvoljeno na alkohol, plaže nisu uređene, jesu divlje, jesu prelepe, jeste ta boja vode, ali ako hoćeš da doživiš Maldive i na ovaj i na onaj način, savjetujem svakako i jedno i drugo. Ako hoćeš samo da odeš da odmoriš, svakako resort priča, pogotovo za porodice ili parove ili tako. Čekaj, bezbedno je, nema nikakvih problema, nema ništa. Ništa. Možda jedino tsunami, ali šalim se, naravno, ali nema nikakvih problema, to je totalno onako turistički orijentisana zemlja, ljudi skroz ok, imaju svoj neki mindset koji je specifičan. Ako ti kažu danas da će doći u 5, evo to, sad podsećam se, zaboravio sam sve to, ali prvi moj susret je bio dogovor s tim jednim čovekom koji je trebao da se nađemo, da popričamo šta ja znam o košarci, ovom onom, utorak u 5. Ja utorak u 15 do 5, sedim u kafiću tom, 5, 5 i 15, 5 i 20, zovem ga, ne javlja se, 6, pola, 7, 7, pokupim se, ja odem. Nema ga, ne javlja se. Zove me sutra, dan u 6, kaže, gde si? Pa reku, kući. A gde si ti? Pa kao, evo, sad sam stigao, kasnio sam juče, jesi tu?
Znači, možeš misliti taj njihov um, dok se ne navikneš na njih, ne možeš da funkcionišeš sa njima. Kad se navikneš, onda znaš kako funkcioniš, dogovorite se sutra u pet, nema tebe, nema njega, smeju se, ti smeješ se, i nekako se nađete posle dva dana, tako da, lagano sve. Carski. Au, kakva priča, majko. Nije ti specifična, ovo je drugi neki vid. Ne, ali vidi, to sve treba doživeti, to je to, to toliko, tvoje to iskustvo je dragoceno. Da, pa hvala ti, eto, ja ga, ono, nekako mi se prebrzo dešavalo, pa ga nisam ni uzimao u razmatranje, nego sam prosto ulazio u sledeće te neke priče i onda, ovaj... Ček, rekao si da je bio još neko naš tamo, je li tako? Jest, bilo je dosta igrača, bila su ova braća Latinović, bio je Vuko Savljević, Filip, bio je jedan momak Šamanović iz Kragujevca, of, bio je Vuletić, Aleksandar, pričam ti od igrača kojih se sad sećam, da nekog zaobiđem. Bio je... Pa dobro, nisi, hoću kažem, nisi bio sam. Ne. I tad kad sam ja bio, bio je ovaj jedan momak Latinović i ja, nas dvojica smo bili. Drugi put kad sam bio, bio je njegov brat, bio je ovaj Vukosavljević. Treći put kad sam bio, bio je opet neko od, od naših, ne mogu da setim, u ekipi sam ja bio sam, jer je jedan plus jedan stranac, što se svodi da je samo jedan. Ne mogu dva na terenu da igraju, nego jedan, i uvek su po jednog Evropljanina i jednog tu nekog Šrilanka, Nigerijac, neki koji mi je ovaj lagan što se tiče i prevoza i svega, odnosno letova i blizu tu. Carski. Tako da, eto, to ti je maldivska priča. A idemo i na Australiju, i tamo si bio. Jesam, da, da. To mi je nekako bio san. Iskreno, da kompletiram tu neku svoju priču. To se desilo 2015. godine, Australija mi je možda bio i najveći san, i da odem i da odigram i jednostavno da, eto, da kažem, igrao sam tu gde sam htio i gde sam želeo. I 2011. sam ja stupio u kontakt sa čovekom za koga se kasnije ispostavilo da je najjači lik, ako tako mogu da se izrazim, u australijskoj košarci. Lindsay Gaze. Znači, ušao je kasnije u kuću slavnih, on je njegov sin, igra u San Antoniju. Ovaj Lindsay Gaze, koji sad ima 85 godina, on je čovek na 7 olimpijskih igara bio, što kao trener Australije, što kao igrač svojevremeno, i pričam ti kako sam otišao u Australiju. 2011. godine do 2015. ja sam s njim u kontinuitetu razmenjivao e-mailove, ne znajući ko je čovek, znajući da radi u košarci, a ne pitajući ga puno, nego mu pošaljem svoj highlight, sve, sa željom da odem tamo. 2015. stiže mi mail, završio sam ti klub, ideš u Australiju. Tako i bi, dobijem vizu, spakujem se, odem u Australiju. Nebitno, sad krenuli su trenizi, sve, nakon 5 dana kad sam se tamo malo ovaj aklimatizovao, odem ja, on mi kaže dođi u Melbourne Sports Aquatic Center. Ulazim ti ja tamo. U to vreme australijska reprezentacija na pripremama za 2015. šta god da je bilo, možda je bila neka utakmica sa Novim Zelandom, ne mogu da setim, svetsko. Ja sad vidim tu prolaze Joe Ingles, Patty Mills, ne znam da li je bio Bogut, sva ova neka imena ozbiljna, i ovaj, svi ga pozdravljaju, znaš, ono, dolaze, pozdravljaju ga, gospodine, kako ste, vidim ja, ozbiljna faca. Na kraju ja izguglam ime, vidim ja s kim ja imam. On sve njih stavi po strani, pozdravi se, dođi, sedi. I krene meni da priča o jugoslovenskoj košarci, o, od Raše Radovanovića do Makedonije kad je bio tamo, pa do toga kad su trebali naši da idu 90. pa bile sankcije. Ispriča on mene, sramota, ja ne znam imena, on meni priča o Novoselu, o, ja kliman glavom, sve znam. Kao, dobro došao, šta god ti treba. Ja, ono, ne mogu da verujem, upoznaje me s ovim igračima iz australijske reprezentacije, ljudi od, kao, znaš, ovo je Nikola Kuga, došao je tu, ja se ga probavim, haj, normalno, znaš, ljudi, znaš, sami kakvi su ti ljudi koji su, ono, uspešni, nemaju taj ego trip, sem nekih, i ovaj, ništa. Prođe neko vreme, ja vidim u šta sam upao, on me preporučuje. U Australiji me svi respektuju u tom klubu, preporuka od Lindsaya stigla. Mogu da promašim, mogu da pogodim, to je taj, sve ide kako treba. Ja rekao, šta je ovo? I nakon, ja njemu, isto tako, razmenjujemo mailove, ne viđamo se često, i ja njemu u toj prethodnoj konverzaciji kažem da sam, pričam ti anegdotu, da sam igrao tenis, ovaj, i da volim tenis. Stiže meni mail, a pritom slabo sam igrao tad, baš. Stiže meni mail, kao, ajde dođi sutra u onaj Australijan Open tereni, da odigramo, falio mu neko za dubl, on čovek 80 godina, i sad da igramo mi dubl. Guverner ili vicepremijer, kasnije saznam kad sam odigrao taj dubl, Viktorije države,
nije popularno. Sad zbog Đokovića nije taj bio, ali ovaj, u to vreme sve bilo okej. Lindsay taj i još neki lik. Igramo ti mi dublove. Ja mislim, budala, rekao da znam da igram tenis, ja ne mogu da spojim backhand i forehand u to vreme. Udarim ja, neka pređe. Ali oni svi prebacuju to sad kao da najveći neki Indijanac dođe u Železnik na trening i ti ga sad staviš u to vreme. Ne znam, Savanović, ti, Aškrabić i dođe neki, mislim, dibidus, katastrofa situacija. Tako sam se ja osjećao na tenisu. Samo da se završi. I ja sad i želje da nešto uradim, opalim jednu lopticu iz backhanda. On čovjek slabije vidi, ima na oče. Njemu je to ovoliko prozujilo pored glave. Zamisli da sam ga pogodio. Tako da, sramota me bilo, ubila me sramota, ispeglam ja to nekako, posle se on smejao i sve to, pričali smo o tim monturama, ali eto, što se tiče košarke, dobra košarka, dobro organizovana, ja sam igrao tu State ligu, to je druga liga, australijska, onako ulažu, nije loš nivo, ne mogu sada ti ga uporedim, ali generalno... Ne, ja, dobro, što se tiče prve lige, oni su to sad napravili, da, to je ozbiljna liga, ozbiljna. da. Mislim, za NBA li je nešto drugo potpuno. Da. To je na nivou ABA lige, mislim, NBA igrače dovode. Pa vidi sad kvalitet ekipe, ne znam kako bi uporedio, ali što se organizacije tiče i sve te ugovore koje oni imaju sa NBA ligom, to stvarno ih onako diže na ozbiljan nivo. Potpuno neki drugi nivo. Potpuno neki drugi nivo. Wow, kakva priča. Recimo, ajde ovako sad, je li Kolumbija bila naj, da kažemo, rizičnija destinacija gde si bio? Bilo još negde onako da si se uplašio za život? Pa Kolumbija. Kolumbija je bila najrizičnija, definitivno, bez dileme. Da, nije... Pa nije prijetno, znaš, kad se ne osjećaš ti fino, kad znaš da možda može nešto da se desi, nije to. Generalno, ali eto, to. Mada prošlo je to sve. Čekaj, bio si u dole Šarža, to je isto, nastupo si za njih. U turnir sam samo igrao. Turnir neki koji su oni organizovali u to vreme, lokalni, bila je tu neka ekipa iz Egipta i to, oni su me zvali da dođem na mesec dana, otišao sam tamo, nakon toga sam još ostao mesec dana da im pomognem u treningu, nisam igrao tu njihovu lokalnu ligu, što je bilo i nemoguće, jer Dubaj ima 7 stranaca, isključivo i samo dovode visoke igrače i tu za beka nema prostora, sem neko NBA ime i neko ko realno može da iskreira prostor u igri, ko može da napravi prednost. To, ja nisam takav tip igrača bio da uopšte mogu da, to meni trebaju 2-3 igrača okolo da mogu da šutnem i, jasno. I to. Ovako sad kad gledaš, pogledaš celu karijeru svoju, gde si bio i šta je, negde je verovatno bio neki najteži moment. Kako si to prebrodio? Pa najteži moment, bilo ih je više, najteži moment su bili posle FMP-a, gde i šta. Znajući da nisi otišao na taj nivo neki na kom odlaze ljudi poput, ne znam, tebe, ko sve iz Železnika nije izašao, znaš da moraš da se izboriš za nešto svoje, ali gde? I onda je mene privlačila ta košarka u generalno van Srbije. Nisam se video kao negde u KLS ili šta ja znam. Tako da je taj moment, to leto je bilo izuzetno teško, šta raditi. Ja nisam planirao da odustanem i nisam hteo da odustanem, ali je bilo teško proći celo to leto. Svi ostali najteži momenti su opet vezani za menjanje zemalja. Koliko god bio siguran u sebe i siguran u to da ćeš pronaći klub, ti svako leto dolaziš u istu situaciju da moraš da treniraš, da iščekuješ gde ćeš otići, kad nađeš klub da li će se sve to završiti, kad se sve to završi da li ćeš ostati, i onda to u krug 15 godina. Jer i sam znaš kako je biti stranac, koliko je teško opstati po tim nekim zemljama, tako da bi generalno rekao da su to bili teški momenti. Drugo, ostati 10 meseci u Maroku, 11 klinac, izdržati psihološki, izneti sve to, da čovek jednostavno ostane na pravom putu, da ne napravi gluposti, jer su ti tamo sve stvari dozvoljene. Klinac je od 18 godina, izložen si svemu mogućem, pritom imaš te neke njihove lokalne mangupe koji onako nekom klincu od 18 godina mogu da deluju zanimljivo, mnogo droge, mnogo alkohola, mnogo, da ne pričam čega je sve sad. Ja se držao sportske varijante i tu sam negde srećan što nikad nisam posustao, ali da je bilo teško, bilo je mnogo, da ostaneš jedno, da ne kažeš kupim stvari, idem kući. Ali negde mi karakter mi nije dao, daj da idem do kraja, ako me oni otpuste, super, idem kući, ali neću ja da budem taj da inicira, da se spakuje da ode. Jasno. Predaja nije opcija. Tako je, predaja nije opcija. Ajde ovako sad, vidi, ti si
obišao si sve to što si obišao. Kako ti dolaziš do tih klubova? Jesi ti imao nekog agenta da te on zastupao za sve te? Jesi ti, sad vidim kroz te mailove, da si ti komunicirao sa tim nekim ljudima? Tako je. Znači, svaki klub. Rekao bi da sam ukapirao da si sam nešto završavao, da nisi čekao agente i to. Jesam. I dešavalo se mnogo puta da sam sebi završim klub. Ok, na osnovu nekog highlighta i određenih stvari se dešavalo da recimo tu Azijsku ligu direktno preko trenera završim, on me pozove, napravimo taj neki ugovor i ja to završim. Rekao sam ti za Australiju totalno spontano, ne bih rekao slučajno, sve se desi s nekim razlogom, ali sam otišao na taj način. Što se tiče Kolumbije, preko, ne mogu da se sjetim da li je to bio mail, neka društvena mreža, sam stupio u kontakt sa tim agentom iz Kolumbije, 2 meseca dopisivanja i poznata priča koju sam ti već ispričao. Znači ti ovako, da banalizujemo, tražiš zemlju gde hoćeš, tražiš agenta u toj zemlji i onda stupaš u kontakt. Da, i pomnožiš to sa puta 5 da bi imao veći izbor opcija. Šalu na stranu, snalazio sam se. Bilo je momenata kad su me agenti direktno završavali klubove, ali sam negde razradio bio neki svoj sistem. Znao sam otprilike kako doći do tih nekih opcija. Držao sam se svog tog nekog principa, jedna strana agenti, jedna strana ja, jedna strana stare konekcije, i sa više strana sam nekako uspeo da uklopim tu priču. I onda se to nekako zavrtelo, dešavale su se, otvarale su se stvari. Druga stvar, kad u jednoj zemlji odigraš dobro, u drugoj zemlji već čuju za tebe, pa te pozove ove ili agent ili ovaj ili onaj, neki dobar highlight trojke, pogotovo ono iz Libana kad oni urlaju i to ti opet pomogne da malo eto, imaš lakši prolaz. Svaka čast. Vidi, sad bio si u ajde kažemo, neorganizovanim ligama, neorganizovanim klubovima, si uspeo da izvučeš novac od svih tih? Nije bilo negde, pošto znam mnogo naših kolega koji vrate se kući i ne može naplati, ajde, pa će da tuži, pa će vamo tamo. Da. Mislim, mnogo je teško, pogotovo u tim ligama gde si ti bio, da se to naplati. Kako to iz tvog ugla? Pazi, to nije preveliki novac, ali je u svakom slučaju, nekako sam uspevao u većini slučajeva da dođem do toga. Kolumbija, pričao sam ti, način na koji sam uspevao da to izregulišem. Dobro, Australija i sve ove evropske zemlje su jasno regulisane, ali jesam u suštini, u većini zemalja, dešavalo se par puta da ti ostanu kratki, ali nisam imao velikih problema. Problema tokom da izvučem, jesam, ali da na kraju, kad se to završi, nije bilo tih nekih problema što se tiče te Svaka čast. Reci mi, sad kad gledaš celu svoju karijeru, gde si bio i šta si bio, je bi ima nešto što bi izdvojio, da kažeš, zbog toga mi je drago što sam igrao, se bavio košarkom? Pa, drago mi je jer sam ispunio svoj san. Kako god to nekom sa strane izgledalo, ja kad sebe zapitam, ja sam ispunio svoj san, jer kad sam izašao iz Železnika, moj cilj je bio da ja igram košarku i u što više zemalja i da proputujem svet, da upoznam različite lige, da pokušam da u tim ligama ostanem i da ostvarim neko svoje ime. Australija mi je bila ispunjenje jednog sna, jer mi je to bio cilj. Želja mi je, kažem ti, bila generalna da uspem da što više, u što više zemalja odigram tu košarku i da steknem neko iskustvo, da sarađujem sa dosta tih različitih trenera, da bi kasnije mogao i ja, možda sam i negdje naslućivo, da pokupim neke stvari od svakog i da znam kako se igrač otprilike osjeća, da ne idem na u smislu ovo je knjiga, danas ćeš uraditi takav trening, nego da idem na osjećaj, da tog igrača doživim kao čoveka, da ja mogu da prepoznam tu situaciju, jer je to mnogo bitno, bar po meni, pretpostavljam da i ti tako misliš, da ti osjetiš igrača. Tako da cela ta priča je negde meni bila u glavi, da ja pokupim sve te stvari, da vidim šta je ispravno, šta nije ispravno, pa da iskreiram neku svoju priču kako bi ja u nekoj budućnosti mogao da napravim neku svoju priču i pomognem u krajnjem slučaju nekom da lakše mentalno, a kasnije i košarkaški prođe kroz sve te situacije. Jer nije samo baciti igrača da istrči 50 kamikaza i kazniti ga, nego znati njegov osjećaj, biti iskren prema njemu, otvoren, bar ja to znam iz svog slučaja, da mi je mnogo lakše
lakše bilo tako da igram. Kad ti neko da slobodu i kaže ti ok, a ne kaže ti je moraš da daš 50, ako ne daš ideš sutra kuću. Pa znam ja to, mislim, nismo mi ludi. Pogotovo u tim zemljama gde si bio i ti i ja. To, ovaj, pa. ako nema ti brojki... Već su našli oni drugi highlights koji daje. Stiže led. Iza kuca. Imaš led za Beograd. Highlightovi se gledaju uveliko. Tako je. Ovako sad, sad si upravo spomenuo pomoć mlađima, savjetovanje. Šta bi ti sad kroz svoju i svog iskustva posavjetovao mlade? Koji, ajde kažemo, ti si primer za taj da ne kažem nivo lige koji neće napraviti NBA ili Euroligu, to je mnogo teže po meni gledajući biti u tom delu ovaj nivoa košarkaškog da se ovaj izboriš i u svemu, šta bi ti njima sad mogao da posavetuješ? Da budu realni. To je prva i osnovna stvar, da budeš realan, jer mislim da mi je to negde pomoglo u tom momentu kad sam izlazio iz FMP-a, da sebe ne vidim kroz tebe, Savanovića, Aškrabića, Teodosića, jer ja to prosto nisam, nego da sebe vidim onakvim kakav jesam i da kroz takvog sebe probam negde sebi da pronađem šansu. Jer šta se dešava? Ti kad maštaš da možeš nešto što realno ne možeš, ti ulaziš u dubiozu. Prvo se razočaraš, na kraju si ti drugi kriv. Nikad ti niko drugi nije kriv, kriv si sam. To je po meni osnovna stvar. Drugo je vreme, ono što ja sad vidim je da manjka želje. Mladim igračima prosto nemaju tu upornost, nemaju tu želju, moraš da ih teraš. Ja znam i ti, pretpostavljam, tamo nekako drugačije bilo. Imao si malo vrednije, malo manje vrednije igrače, ali se ta košarka volela. Sad se više mašta košarka, više se košarka igra na video igricama na telefonu i gledaju se highlightovi iz NBA-a nego što se oznoji ovaj, na treningu. E, to je, mislim, glavni problem i ako neko stvarno misli da igra košarku na bilo kom nivou, da li je to profesionalni, da li je to malo manji neki nivo profesionalni, on mora da bude realan i mora da bude da se preda toj košarci, da bude posvećen tom poslu. A ako to nema, garantovan je neuspeh. Ako to ima, ima šansu da negde nešto napravi od svog života i da mu se u tom košarkaškom smislu. Tako da mislim da, eto, to je neki moj generalan savet, da se bude realan i uporan. Vidi, ti si odličan primer ovaj, da upornost se isplati i da odustajanje nije opcija. Prošao si to što si prošao, napravio si karijeru kako si napravio, svaka ti čast. Evo, ja ti sad i ovim putem isto čestitam na tome. To što si ti uradio je za svaku pohvalu. Treba izdržati to, ali nije lako uopšte. Da, hvala ti puno, puno ti hvala, stvarno, mislim, tvoje mišljenje mi znači, neko si ko je mnogo toga prošao i kompetentna si apsolutno i mnogo kompetentniji od mene za košarkaški taj ozbiljan svet, tako da stvarno ti hvala mnogo na tome, drago mi je da tako misliš. Vedar duh me nosio kroz to, nema previše razmišljanja, kad sednem u avion idem, pa šta bude, nisam oklevao, nego sam išao i to je to i prihvatio sam to što sam, to sam. I vozio sam tu svoju priču i to je to. Fantastično. Da. Ima nešto da smo preskočili da bi ispričao. Kapiram da ima sigurno, mnogo toga smo si zaboravio, možda se nešto umeđu vremenu prisetio. Pa nemam pojma, eto da hajde da ne, ono, nema potrebe sad tu ja sebe nešto da hvalim, ali taj šut mi je možda bio najjača strana i da nije bilo tog šuta ne bi igrao profesionalnu košarku. Tako da eto, tu sam uspeo da vežem 178 bacanja. To je možda nešto što eto, onako je specifično, da nismo eto pomenuli, ne pričam ti sada, ja kao vezo sam 178 bacanja, ozbiljan šuter, on će da stavi 10 trojki u ozbiljnom nivou i to nije, ali eto tako, to su neke stvari koje su me možda, to sam možda imao na onom najvišem nivou, da kažeš taj šut, eto, to je neka stvar od ovih ostalih zemalja i sve, pa prošli smo kroz sve, prošli smo kroz anegdote, prošli smo kroz priče, uvek ima stvari koje možeš da se setiš naknadno, ali ovo je generalno top sve, baš mi je bilo drago i prijatno da pričam s tobom. Carska priča, hvala ti, hvala ti mnogo što, pre svega što si izvojio vreme, s obzirom da imaš da kažemo Libance tu, da ih vodiš, treniraš. Hvala ti mnogo,
hvala na divnoj priči, želim ti svu sreću u daljem radu, da se to razvije, ovaj, pa jedan dan da napriši neku akademiju ovde. Pa da, to, da to, to, da malo pomožemo. Da to bude ozbiljna priča, da. Hvala ti, hvala ti pre svega na pozivu, stvarno ono, kad si me zvao juče, samo sam pogledao vreme i rekao sam, nema šta, dolazim, samo da vidimo, eto sad, da uklopimo, ovaj, to je to, našli smo se odmah u jedan, na keca smo završili, što se kaže. Fantastično, da. Fantastično, hvala. Dragi gledalci, hvala i vama na odvojenom vremenu, bio je to Nikola Kuga, košarkaški globetroter. Čuli ste gde je sve bio, pa nemojte da odustajete od vaših ciljeva i od vaših snova, budite uporni i istrajte u tome. Ako mislite da dobro radimo, zapratite kanal, podelite, šta već treba, znate i sami. Pozdravljam vas i vidimo se sledeće srede. Svako dobro.